I ćao svi madrugari, Straban ovde, dobrodošli u još jednu epizodu predviđanja ocena za FIFA 17. Danas radimo Manchester United, jednu od popularnijih trenutno ekipa što se tiče uopšte sveta fudbala, naravno po dolasku Pogbe, Mkhitaryana i tako dalje, naravno Ibrahimovića. Znači zamislite te kakva će to ekipa da bude na FIFA 17, koliko samo popularna i tako dalje, ljudi. Neće biti puno nekih velikih promjena, ali glavni problem što se tiče Manchestera je bio koga staviti u tim, koga na klupu, koga ono izostaviti iz tima, jer zaista Van Gaal je toliko menjao ekipu prošle sezone, znači eksperimentisao, stavljao, rnjao, Rooney je bio zadnji vezni, centralni, napadač, krilo, znači to je bože sačuvaj bilo sa Van Gaalom, i tako da će biti malo drugačije ovde raspored na klupi, neki igrači neće biti tu, ali i njih ću spomenuti. I imamo pet igrača, ljudi koji nisu na listi, njih ćemo ukratko spomenuti. Dvojicu za koje smatram da se ništa neće menjati, to su Young i Rojo, ocene manje više će im ostati iste, možda Young bude 79 i možda odu iz Manchestera, to se još uvek ne zna. I što se tiče ostale trojice, to su Lingard, Morgan Schneiderlin i Rashford, kojeg nema na Ultimate timu, tako da mislim da će ovo biti negde njegova ocena otprilike 75 rejtovan, veliki, veliki zaista talenat, ali ne zna se. Što se tiče Lingarda, također može da bude Gold karta od 75 i Schneiderlin mislim da će biti smanjena ocena za jednu, jer zaista ništa nije pokazao prošle sezone, a 82 je poprilično velika kartica. Ima tu još nekoliko igrača poput Fosu Mensah ili kako se već zove, tu još par mladih igrača, ali ovo je najuži izbor otprilike. I idemo sada na prvi tim Manchestera. Tako da ćemo odmah automatski ovako krenuti od klupe. Ovo je moj izbor, videli ste igrače koji su izostavljeni, neki nisu bili uopšte tu poput Rashforda. Evo ovako bi klupa izgledala, neće biti nekih previše promjena što se tiče ocena nekim igračima, da, ali manje više svi će biti downgradeovani, niko se tu nije isticao prošle sezone, tako da krenemo od Jonesa, ljudi. Phil Jones naravno nije se nešto pretarano naigrao, ima i on problema s povredama, zaista je bio veliki potencijal kad se on pojavio onako sav grmaljast, ja sam mislio to je to, novi Ferdinand, novi Vidić, šta god, ali zaista nije ispunio očekivanja. Po meni mislim da bi trebao da bude 79, ali vrlo je moguće da će ostati 80 na FIFA 17. Inače svi su ovdje gold rare, tako da nemojte oko toga da mi pišete, stavljam onako čisto da se vidi razlika u odnosu na prošlu ekipu kada budemo poredili. Sljedeći je Darmian, koji se nije isto puno pokazao, pitanje je da li će ostati u Manchesteru ili neće. Po meni kvalitetan igrač, kvalitetan euro je imao i mislim da bi trebao da ostane 81, ali možda i njega smanje. Dolazimo do Blinda, ljudi. Blind također, mislio sam po dolasku Mourinha da se neće puno naigrati, on je bio i zadnji veznik od Van Gaala i levi bek i centralni, onda je najviše prešao da igra tu centralnu poziciju, tako ga i Mourinho sada igra kao centralnog beka i mislim da će tu poziciju Blind dobiti. Mislim da će ostati ista ocena, nije nešto pretarano ni radio da dobije upgrade, a ni downgrade, tako da vidjet ćemo ko zna. Sljedeći je Herrera, ljudi, naravno, također jedno veliko, veoma skupo plaćeno pojačanje preprošle sezone, ni sam više ne znam, iz Bilba, kad je prešao očekivalo se zaista dosta od njega, ali nije ispunio baš toliko očekivanje, i njemu sam mislio da dam taj jedan downgrade, može lagano da ostane 81, ali 80 bi bila sasvim ok ocena za njega. Sljedeći, ljudi, Bastian Schweinsteiger, ovo je jedno od najtežih downgradeova koje moram da uradim, zaista živa legenda fudbala, ali zaista više nema, ne može da igra kako je igrao, ima velike probleme s povredama, pogotovo što smo dali 86 karticu, zaista od početka je to bilo previše, nije sigurno bio 86 rejtovan igrač, ali eto, ljudi, po meni dve ocene možda da dobije, možda čak i više, ali možda čak i manje, može lagano da bude 85 rejtovan, čak se i ne zna da li će ostati ili neće kod Mourinha, ali vidjet ćemo još.
dolazimo do mate ljudi kojeg su svi otpisali po dolasku Mourinha. Mourinha zna se da oni nisu baš nešto veliki drugari, da ga je on pustio iz Chelsea čim je došao, tako da ko zna šta će biti sada ovde, ali igrao mu je protiv Bormuta, dao je gol i tako dalje, ne znam se samo koja će mu pozicija biti, mislim da po krilima, ne znam, nisam siguran da li će igrati, ali po meni on kroz sredinu da ide nekako najefektivniji, ali ostaće ista ocena po mom mišljenju. I dolazimo do Memphisa, ljudi, Depaya, jednog od popularnijih igrača u FIFA 16, koji je imao zaista jako tešku sezonu, prvu sezonu u Manchesteru. Očekuje se downgrade, samo je pitanje koliki. On je na karijeri trenutno 79 rejtovan, vrlo je moguće da će biti ta ocena, ali eto, čisto EA možda mu da tu ocenu samo jednu da mu smanji sa 81 na 80, ali vidjet ćemo. I sada, ljudi, idemo na prvi tim, dolazimo do De Gea, naravno, koji je već 2-3 sezone čupa Manchester i zaista iz blata, zaslužuje zaista jedan veliki upgrade. Gledao sam onako po netu, ljudi mu daju razno razne ocene, uglavnom svi su nešto za 87, ali po meni on je najbolji bio u Manchesteru prošle sezone i preprošle, tako da može da bude jedan od boljih golmana i ove sezone. Po meni uz Neuera, on je tu, Buffon, Neuer i De Gea mi je nekako taj vrh što se tiče golmana i po meni bi trebalo da dobije 88. Počinjemo od odbrane, ljudi, to je Luke Shaw, koji je propustio zbog strašne povrede skoro celu sezonu, ali evo, kad se vratio, postao je zaista neverovatan, gladan fudbala, željan i tako dalje. Predviđaju mu svašta nešto, da li će ostati isti ili ne. Po meni trebalo bi da dobije po ovim skorašnjim izdanjima, dobio jedan blagi upgrade, najviše u brzini, jer zaista on je brz kao metak, sigurno 82 pace nije po njegovoj meri, tako da mislim da je 78 za sada ok. Pored njega, ljudi, u odbrani je Chris Smalling, ili što bi Van Gaal rekao Mike Smalling, 82 rejtovan, on je počeo sa 79 pa je dobio ogroman upgrade zimski, tako da se očekuje sada jedan upgrade, pitanje koliko će to biti, pošto je 82 već top kartica, neki predviđaju 84, ali mislim da bi za Smallinga bilo 83, onako sasvim dovoljno, pa ako opet bude bio na nivou, lako će on dobiti zimski upgrade na 84 ili 85, kako god, ali po meni 83 je sasvim solidno za njega. Do Smallinga, ljudi, to je Novajlija takođe, Bailey, odlično pojačanje, ispostavlja se za sada što se tiče odbrane, u dve utakmice prve svoje bio je čovjek dva puta igrač utakmice, zaista to je neverovatno, gledao sam ga oba puta i mogu reći da je neverovatno talentovan igrač. Savio nešto lud, onako visok, sav komanduje, ima 21 godinu, komanduje tamo De Gea ili kome nešto gde da bace loptu, onako deluje liderski nastrojen, što mi se potpuno sviđa kod njega, tako da vidjet ćemo kako će to da izgleda. Po meni 80 kartica bi bila sasvim dovoljna, možda sam malo preterao, možda mu daju 79, ali 80 bi bilo onako ok, mislim, znajući EA možda ga krnu na 83, pošto je United sada onako vruća ekipa i popularna i zbog prodaje tih coinca, kartica, šta ludilo kad bude Ultimate Team izašao, znači bit će to jedna popularna kartica na kojoj EA će da zarađuje jako puno novca, tako da ko zna šta će uraditi sa njim. I dolazimo do desne strane, ljudi, to je Valencia, čovjek koji je počeo pod Fergusonom kao desno krilo, pa je završio u veznom redu kao desni vezni, na kraju evo ga u odbrani, to je Valencia, ljudi, zaista kvalitetan igrač, ništa on pretarano nije sad tu radio da bi dobio upgrade ili downgrade, po meni će dobiti jedan, vidjet ćemo kako se to da izgleda, bit će desni bek i taj defensiv će mu malo više popraviti, tu će mu se najviše i fokusirati taj upgrade, ali mislim da je to. I dolazimo do veznog reda, to jest zadnjeg veznog, ljudi, to je Marouane Fellaini, svi se već pitaju kako je on i dalje u Manchesteru i tako dalje, ali mislim da su malo previše oštri prema tom čoveku, svaki put daje svoj maksimum, solidno igra i za reprezentaciju se jako trudi i mislim da je on bio onako najveći krivac što se tiče prošle sezone za Manchester, ne krivac nego izabrali su ga tako navijači i šta god ne valja u Manchesteru, oni udare po veselom Fellainiju,
a po meni on najmanje kriv i dalje, jako solidan, mislim da će ostati isti, ni upgradovan, ni downgradovan, ali možda eto EA po popularnosti malo krene i da mu jedan mali downgrade. Sa druge strane, u zadnjoj liniji vidjet ćemo na kojoj poziciji će igrati prvenstveno kod Mourinha. Paul Pogba, tu sam ga stavio na zadnjeg veznog zato što eto Mourinho igra često 4-2-3-1 formaciju sa dva zadnja vezna, tako je bar bilo u Chelsea. Paul Pogba, ljudi, već smo ga prošli u Juventusu i držat ću se i dalje toga. Mislim da će dobiti taj upgrade od dve ocene, 88 rejtova. Nije imao baš najbolji euro, bio onako solidan, ali ovaj, ili će biti 87 ili 88, to je definitivno CM pozicija, verovatno box to box ili tako nešto, ali mislim da će biti sigurno upgradeovan. I ispred njih, ljudi, to je Wayne Rooney, naravno, kojem se nije znala pozicija, ona stalna prošla sezone, vidjet ćemo kako će sada biti, verovatno iza Ibrahimovića ili tako nešto. Smatrali su mnogi da je 86 već prošle sezone bila previše, bukvalno poklon kartica za njega. Ja se delimično slažem, totalno je izgubio onu brzinu i eksplozivnost iz ranijih dana, bukvalno ne znam šta se desilo sa njim, ali eto, blagi downgrade, ja bi mu dao eto 84-85, sigurno nije. I dalje ima on kvalitet u sebi, ima tu klase, ali ovaj mora da bude mnogo konstantniji. 85 po meni cam kartica da bude, i dalje će to biti jako zanimljiva kartica sa dobrim šutom i driblingom, naravno, tako da i svakako ni ovo neće biti loše. I po levom krilu, ljudi, imamo mladog Marcijala koji je prešao prošle sezone i zaista dobro se snašao u svojoj prvoj sezoni. Bio je 77 kada je prešao, pa je dobio upgrade već na zimu za dve ocene, odlično se ovaj snašao. Vidjet ćemo samo koja će pozicija da mu bude, pošto je Ibra Kadabra došao na se da će on biti sada glavni napadač, Martial pretpostavljam će biti taj koji ulazi sa leve strane i bit će levo krilo, znači gdje Depay trebao da bude, tu će biti Martial i dobit će poprilično dobar upgrade po meni, još jedan, znači sa 79 na 80, možda čak i više, ali ja to mislim da bi mu bilo sasvim ok, 80 ocena i bit će to jedna jako zanimljiva kartica. Dolazimo na desnu stranu, još jedan igrač koji je došao ove sezone u Manchester i bio je veoma dobar u Dortmundu, to je Mkhitaryan, ljudi, i sigurno se očekuje upgrade za njega, pitanje samo koliki, jako zeznuto je proceniti što se njega tiče, bio fantastičan i ta pozicija, vidjet ćemo da li će ostati po toj desnoj strani pošto on može svuda po sredini terena. Smatram da će sigurno dobiti upgrade sad 84, da li će biti ili 85, možda i više, ne znam, ali po mojoj nekoj proceni 85 bi bila fantastično onako ocena za njega, solidna brzina, pas dobar da mu poprave, odličan dribling naravno i Mkhitaryan je spreman. I dolazimo naravno do posljednje karike u ovom timu, ljudi, to je jedan od najpopularnijih igrača trenutno na svetu, Ibra Kadabra, Ibrahimović, 89 je već rejtovan, šta reći za njega, ljudi, već je počeo nevjerovatno, postigao je dva gola u dve zvanične utakmice i pokazao da će biti nevjerovatan. Po meni, ne znam da li će dobiti upgrade, već je 89 onako vrh kartica što se toga tiče, po meni za 34-godišnjaka ili od 35 koliko već ima sad, odlična ocena, ljudi, 89 mislim da će ostati, ko zna, možda mu EA bude dao i upgrade, ne bi me zaista čudilo iz prostog razloga što je sada u Manchesteru, u Premier Ligi i tako dalje. I manje više, to bi bilo to, drugari, vi mi recite da li se slažete sa ovim mojim procenama, šta bi menjali, da li bi dodali nekom ili smanjili, ovo je neko moje viđenje, još uvek se tu još ništa ne zna, traje prelazni rok i dalje, možda neko dođe još u odbranu ili neko ode poput Schweinsteigera, Mate ili tako dalje, ništa se još uvek ne zna. Ostavite naravno like, pišite koga bi voljeli sledeću ekipu da uradim, tako da idu sada ekipice, malo će brže to izlaziti jer nam se bliži FIFA 17. Ostavite like, komentar, naravno, voli vas Trabano, naravno pogledajte ostale ekipe koje sam radio pre ovog klipa i to je to. Mi se čujemo, pozdrav!